Kalika, Nisa i Bio. Ja sam Bratislav Dikić, general policije u penziji. Proveo radni vek u specijalnim antiteroristčkim jedinicama i žandarmeriji. Alo ljudi, evo ja sam ispred, ajde se javite! Nek se javi čovjek s kojim smo pričali malo preko prozora, evo tu smo ispred zraka! Ajmo dogovoriti da se nama vremena čekamo 2 sata, neće vas niko dirati! Alo! Ljudi, ako ne otvorite vrata, mi ćemo ih probiti. Da znate, a posle ćete loše da prođete. Evo ja vam garantujem, kao komandant žandarmerije, da neće niko da dobije nikakve batine, da neće biti nikakve prisile. Ako otvorite vrata, idete lagano, napolje na prozivku i vraćate se u paviljone da nastavite normalno da živite tu. Ajde, raspisite, imate pola minute. Posle pola minute probijemo vrata. Vi kao komandant to garantujete? Ja garantujem. Evo, ja sam sa vama ovdje, ja idem ispred vas. Prenesi dalje, nema palice! Prenesi ovim stražarima i nadzornicima. Ajmo, nema palice, ljudi! Daj mi shodnik tamo, neka počne! Razvucite se, najniže i obavestite sve! Ajmo, da napravimo gužvu! Ajmo, da napravimo gužvu! Važi, ja sam ispred vas. Viđa 291. Nemojte da dozvolite da nadzorna služba ili bilo ko koristi palicu. Nema potrebe, sklonite, ja ću sa vama da siđem, evo čekam, nema potrebe da legnu, niko nema potrebe. Znači ja sam dao reč, nema batinina, nema ničega, idete sa mnom dobro. Ljudi će ovamo... Nema vezivanja, nema ničega, ništa. Nema ni vezivanja, vi niste pružili otpor, niste ništa, razumemo? Pa nismo. Ajde slobodno, nemojte da se sklonite, ajde slobodno. Ajde polako. Bolestan od teške bolesti, u potrazi za bilo kakvim lekom koji bi mu olakšao dane, uputio se na ostrog. Nakon tog jednog perioda lečenja, došli smo do neke informacije da na ostrogu, manastiru, pomaže neka molitva za zdravlje, da oni tamo, monasi, pripremaju neke i medikamente, te alternativne i tako. I u oktobru mjesecu 2016. godine odlučujemo da odemo do manastira. Supruga nešto bila zauzeta, nije mogla i ja krenem s jednom prijateljicom u manastir Ostrog. Bio sam najavljen preko, pošto sam uvijek ja pomagao Srpsku pravoslavnu crkvu i bio na usluzi, kažem, i manastirima i tako i sa jedinicom žandarmerije koja se, nadam se, nastavila takav odnos prema našoj crkvi. Pomagao sam manastir Sveti Pantelemon kod Vranja, često to je ženski manastir. I onda sam imao najavu od Mati Stefanide iz tog manastira u manastir Ostoga.
Prešli smo, admislim, taj granični prelaz prema Crnoj Gori, Bredunom, ušli u Crnu Goru, otišli dole taj dan, odmarali, sutra nam smo trebali u manastir. Ne mogu da kažem da ne kažem da sam imao pozivi naših Srba da je treba da bude neki protest tamo protiv NATO-a, ja sam protivnik. Ne NATO-a, nego uopšte Vojnih saveza, da Srbija bude član bilo kojih Vojnih saveza. I onda sam ja pitao neke visoke funkcionere naše bezbednosne službe da li mogu da prisutujem, oni su rekli da slobodno mogu, pa tu nema nikakvih informacija o eventualnim nekakvim negativnim dešavanjima na tom protestu. Tako da sam ja to načelno prihvatio. Međutim, kako se niko nije javljao dolu u Crnoj Gori, nisam ni ja nešto posebno ni bio voljan, ni fizički i psihički spreman, da sam bio i fizički slab. Još uvek je trajalo to lečenje. Bivši komandant žandarmerije general Bratislav Vikić, posle bezmalo 4,5 godine provedenih u zatvoru u Crnoj Gori, kaže da je preživeo strašan pakao u kazamatu, a da se na kraju ispostavilo da protiv njega nema nikakvih dokaza za učešće u navodnoj aferi Državni udar. U režiji tog državnog udara učestvovali su sasvim sigurno pripadnici bezbednosnih službi Crne Gore, predstavnici tadašnjeg specijalnog državnog tužilaštva na čelu sa Katnićem, ali su im pomogle. Interesantno je tu i pojedine strukture bezbednosnih službi iz Srbije, pa čak kažu i pojedine diplomate srpske koje su bile u tom trenutku u Podgorici. Ja ne bi pominjao imena da ne bi bio izložen nekom sudskom progonu i tužbama za klevete, jer ta uloga srpskih bezbednostnih struktura, to je pojedinaca iz srpskih bezbednostnih struktura i srpske diplomatije, nikada do kraja nije razjašnjena. Međutim, evidentno je da su u toj režiji učestvovali i predstavnici neki i rukovodioci srpskih bezbednostnih službi, pa čak postoji osnovna sumnja da su i predstavnici diplomatskog kora, pojedinci iz Podgorice, a iz srpske ambasade, učestvovali u tom prevratu navodnom, a na taj način što su čak prema rečima uhapšenih iz one šabačke grupe zbog državnog udara bili primoravani od strane predstavnika diplomatskog kora Srbije da potpišu sporazum o priznavanju krivice. Ja sam sticam okolnosti pratio jako pomno sve to što se dole događalo, pogotovo oko izbora, jer smo imali informacije, naravno, od naših prijatelja od ozli Crne Gore, da će Milo Đukanović izgubiti izbore. I on je 16. godine mogao da izgubi izbore, isto kao što je izgubio 20. Dakle, pripremila se ozbiljna izlaznost, ono što se kaže narodu je prešao preko glave i to je u jednom trenutku prekipilo. On je imao ozbiljan mehanizam za krađu glasova, imao je svoj rezervoar od jedno 30-40 hiljada, što je na crnogorskom nivou jako veliki broj, sigurnih glasova, to su glasovi stranih državljana koji su bili ili rođeni u Crnoj Gori, nisu imali po zakonu pravo da dobijaju niti dokumenta, niti glasačko pravo, ali su, nažalost, dolazili iz Sarajeva, iz Albanije, sa Kosova i tako dalje i tako dalje. I to je na neki način iz Hrvatske i to je na neki način bila jedna prednost od 12-15% koju on u startu imao. Dakle, svaki izbor u Crnoj Gori su izgledali na taj način kao da svi njemu daju ono što se kaže fore, 15%. Naravno, to se pripremilo i tada i jedini način da se ti izbori dobiju, odnosno da Milo Đukanović izgubi te izbore, bila je velika izlaznost naroda. Znači, bilo je samo potrebno motivisati taj narod. I očigledno da su aktivisti i Demokratskog fronta i ovih drugih partija, i Demokratske partije i tako dalje, već tada, dakle, 16. godine, podstakli veliku izlaznost i ta izlaznost je u jednom trenutku zapretila i oni su shvatili da će Milo izgubiti izbore. Zašto ovo sve govorim? Govorim ovo zbog toga da bi smo mogli da shvatimo zbog čega je došlo do upotrebe tog plana, a taj plan nije crnogorski plan, to je plan engleske obaveštene službe koji su oni napravili, kao jedan od planova koji bi mogao da se aktivira u slučaju takvih događaja. Dakle, Englezi su kontrolisali to jako dole. Nije im odgovaralo da Milo Đukanović 16. godine izgubi izbore, za razliku od 20. godine kad je došlo do toga.
i kad se oni nisu toliko mešali, odnosno nisu smeli da se mešaju toliko koliko se mešali 16. Dolaskom u Crnu Goru, taj dan smo provali tamo. Uveče se javio taj neki čovjek od tog protesta da se vidimo i u tom momentu tu biva počinje kompletna ta neka cela agonija. Znači, odlazimo u centar bezbednosti Podgorice, taj kako oni to zovu, policiji. Dolazimo tamo, ja nemam pojma o čemu se radi. Međutim, kad smo došli tamo, bili su pripadnici specijalne antiteroristički jedinice koji mene poznaju, imali su fantomke na glavi, ali mene poznaju. I onda su mi onako tiho pored mene rekli, generale, namestili su vas nešto. Razmišljam, nema šta da me nameste, znam da nikad u životu nisam ni prekršaj napravio, može da budu saobraćaj, ali nešto. I ništa. Sedimo mi tu. Tu prijateljicu odvede u drugu prostoriju i dolazi tužilac taj, Milivoj Katnić. Sa još jednim tužilacom, to je taj Saša Čađinović. I onda on počinje priču kako ja učestvujem u nekakvom terorizmu, kako ja sam došao u Crnu Goru da rušim vlast, kako ovo, kako ali da on može kao da mi pomogne. Naravno, ja kažem da ne razumem o čemu čovjek uopšte priča, jer ne znam o čemu se radi, nemam ni jednu jedinu informaciju o tome. Pa taj nesrećni postupak koji se vodi u Crnoj Gori, a koji je vezan za te događaje koji su okarakterisani kao nekakav državni udar, pa je i kolokvijalno među novinarima i u javnosti se nekako ustalio taj naziv državni udar. Dakle, to je suđenje jednoj grupi građana, uglavnom iz Srbije, nekoliko crnogorskih državljana, za navodno pripremanje nekakvog državnog udara u vreme izbora 16. godine u Crnoj Gori. Taj plan je bio napravljen na taj način da u slučaju velike izlaznosti i intenziteta i pojačanja izlaznosti, da taj tempo može da sigurno dovede do velikog broja birača koji će glasati protiv, jer se tako znalo da svi oni koji ne izlaze, a izlaze tog puta, oni glasaju protiv, i negde oko 15 časova je aktiviran taj plan. On je pripremljen prethodne noći, prethodnih dana, uz nekoliko nekakvih protuva koji su poslužili kao markiranti, da kažem, u toj čitavoj priči. Kad govorim o protovom, govorim o tim zaštićenim svedocima, o tom Sinđeliću i nekakvom Vojvodi Paji, kako se zove, dozdo, nažalost, sa Kosova, iz Zubinog potoka. To su ljudi, marginalci u životu i ovako, vrlo loših karakternih osobina, skloni korupciji, za pare će sve da urade i ono što bi narod rekao, rođenu majku bi za pare prodali, i upravo su takve oni našli. Aktivirali su ih i, nažalost, u tom planu imali su saradnju dela naše obaveštene službe rada. Naše bi. To je jako loše, kasnije se to našlo ko je to radio i tako dalje, ti ljudi, ja mislim da više nisu u BIA, ali imali su saradnju i ovde. Znači, toliko je ta njihova mreža
engleska obaveštajna služba aktivirala svoje krakove u crnogorskoj obaveštajnoj službi, koja je potpuno stavljena pod njihovu kontrolu, kao i svoje delove obaveštajne službe u okviru naše bijeće. I onda se krenulo sa tim. Proglasilo se državni udar, u 15 časova se sve prekinulo, narod se uplašio, prekinuto su sve društvene mreže, isključen je internet i tako dalje i tako dalje. Jedan opšti strah je nastupio i to je dovelo do toga da je prekinuta izlaznost i Milo Đukanović je spašen. Uhapšen je 15. oktobra 2016. godine. Na teret mu se stavljalo stvaranje kriminalne organizacije i pokušaj terorizma. On je meni pustio neki razgovor, nekih ljudi, telefonski razgovor, da je verovatno snimljen na laptopu. Ja kažem, ja ovdje ne prepoznajem ove ljude. Po razgovoru bih rekao da je jedan od njih taj koji mi je pozvao na neki protest u Crnoj Gori, ali nisam siguran. Ništa, on počinje da preti kako će me osuditi 15 godina zatvora, kako će me zatvoriti, pošto kao ja neću da sarađujem. Ja kažem, ja uvijek hoću da sarađujem i nudim punu saradnju. Ako imate neki problem, pošto pominjete terorizam, ceo život sam bio pripadnik specijalnih jedinica i rukovodio i borio se protiv terorizma. Na bilo koji način, ako mogu da pomognem, tu sam na raspolaganju, ali ne mogu da im kažem nešto što ne znam. Niti imam pojma o čemu se radi. Sve sam to saznao od njih tu tada. Onda je on to pominjao neke Ruse, pominjao je neke naše Srbe iz Crne Gore, pominjao je Srpsku pravoslavnu crkvu i tako dalje. I naravno, ja nisam mogao tu u tom delu da pomognem jer nisam znao ništa. Onda je on ustao, 15 godina zatvora, ti ćeš meni umreti u zatvoru. Znam da si bolestan, boleš od raka, ali ja ću tebe da ubijem u zatvoru i tako dalje. I on odi. Dikić, Andrija Mandić, Milan Knežević i još 14 njih, prema rečima direktora policije Crne Gore Slavka Stojanovića, uhapšeni su na dan održavanja parlamentarnih izbora. Tog dana, navodno, planiran je državni udar na politiku aktuelnog predsjednika Mila Đukanovića. Ovi su nesrećnici bili u zatvorima. Jedan deo njih je od strane zatvorskih vlasti. Svi su jako loše prošli, imali su torturu ozbiljnu i tako dalje. Jedan deo njih je prihvatio nekakva priznanja koje su im data. Ja evo dan danas imam nekoliko njihovih izjava od nekih ovih ljudi iz Šapca i tako dalje, koji su odmah čim su došli ovdje povukli to priznanje i rekli mi smo to pod pritiskom uradili, nismo bili ni za šta dole spremni, niti otišli sa bilo kakvim namerama, ni bilo šta drugo. Ali je pritisak bio toliki na njih da su oni to prihvatili i onda je jedan deo njih dao ta nekakva priznanja, što je trebalo da posluži kao dokaz da eto vidite da se to događalo. Njima je stavljeno na teret da su pokušali da zauzmu parlament, da ubiju navodno predsjednika Mila Đukanovića, da nasilna promjena vlasti i sve to. A kako je Dikić kao takav igrač naivno uspeo da se ubaci u ceo taj postupak, kako je on uopšte došao u situaciju da bude u toj skupini i da bude uhapšen, da od jednog službenika, navodno podmetnutog od strane crnogorske tajne policije, dobije telefon i još neke ključeve i da bude uhapšen. E, to je sumnjivo. To je sumnjivo zaista, ali u ovom državnom udaru imate toliko mnogo nelogičnosti, toliko loših dokaza, toliko je to suđenje van međunarodnih dostignutih standarda za pravično suđenje. S njime se do temelja ruše i dostignuti standardi ljudskih prava i sloboda. Oni me odvode u taj pritvor. Ćelija, samica, oko 5 m2. Katastrofa, slomljen prozor, taj neki toalet, zapušen sve naravno. Krevet onako bez posteljine, pocipan onaj dušek. Napolju su one opruge, žice, sve to. Znači, katastrofa. Kiša neka napolju. Hladno. Ništa, zatvore me tu. Vrata, naravno, metalna, zaključena to. I tu sam. Ja što rekao im glađu odmah, naravno. Zbog toga što su me bespravno, nezakonito, bez ikakvog osnova i razloga pritvorili. Ne daju nikakav kontakt, niko mi ne dolazi. Prođe dan, dva, tri.
tražim da mi bar dozvole da se nekako operem. Što kaže, tri dana smrdi čovjek sam sebi. Ne, oni ne dozvoljavaju. Ja se naravno tu svučem u ćeli, perem koliko mogu, ima kamera, dolaze oni. Kao tu, a to ima kamera, gledaju, kažu mene, ja... Imao sam molbu da me pustuje se okupom, ja nešto ne mogu da sedim tako prljam. Prolazi vreme danima, ja štekujem glađu, sedmi, osmi, deveti dan, i žeđu i glađu. Već deveti dan oni dolazi tu iz ambulante, neki lekari, mole me da presnem, ja ne, naravno, ne prekidam šta je glađu i žeđu. Nad njem je vršena strahovita tortura, a on je pokušavao malo da na neki način igra određenu igru sa crnogorskim vlastima, da ih malo, da kažem, predribla, izdribla i tako dalje i tako dalje. I onda su oni to shvatili kao njegovu slabost. U stvari, to nije bila njegova slabost, nego je bila jedna taktička varijanta da se preživi. Znate, on 4,5 godine proveo u zatvoru, u samici, pod strahovitim pritiskom, pod torturom. Nekoliko puta, i to se radi o čovjeku koji je pre toga imao operisan karcinom, imao je te procese, njemu je prebacivan nekoliko puta u bolnicu i to tako dalje, ali to prebacivanje u bolnicu je išlo toliko teško da ja mislim da su oni u pojedinim trenucima, sam gotovo bio siguran da su oni htjeli da on umre. I da bi to bio najbolji rezultat svega toga da se završi i zatvori taj postupak. 2 nedelje skoro prolaze. Neobrijan, kosa porasla, nokti, ne daju nikakve higijenske uslove, ne pustaju me na kupanje. Ne daju griskalicu koja izlišćem nokte. Nemam olovku da napišem bilo šta, ne daju, kao povredit ću nekog olovkom i tako dalje. Tako, to su sve neke pritisak i stalan. Svaki dan me voze u tužilaštvo. Kao da potpisam sporazum, nude mi to što sam tu mjesec dana, da izađem samo da optužim ove ljude. Mjesec dana pritvora, to je to, sporazum, dolazi advokat. Njemu isto kažu, eto, to je advokat. Šta i kako uraditi u toj situaciji? Ja kažem, ja ne mogu nikoga da optužim. Ne, kao samo ti priznaš da si ti trebao da kao učestvuješ u tom nekom državnom udaru, da kao, mi smo, znamo da ti nisi trebao da budeš neki, ne znam, sa puškom čovjek koji će da napada, nego da budeš tu, kao ti si tu, kao, eto. Kao, samo nešto da me negdje obuhvate, da sam ja nešto kao trebao da uradim. Ali u tom sporazumu piše da su trebali neki ljudi sa puškama, uniformama, onim odorama, svešteničkim odorama našim kao s ostroga, dođu napadnu skupštinu i da ja to trebam da potpišem u sporazumu, što je prosto nenormalno. Evo da optužim svoju crkvu, razumete, da nečemu što je prosto da čovjek ne poveruje. Da optužim te naše Srbe koje nikad u životu nisam upoznao iz Crne Gore. Znači, oni su bili na tom sporazumu, da se moraju njih da optužim neke Ruse za koje ne znam ni da postoje. Nikad nisam imao nikakav kontakt sa njima, niti znam da postoje. I sam bio, naravno. Ništa, naravno, ja odbijam to sve, to ide tim nekim tokom. 15, 6, 17, 19 dan, ja što rekujem, glađu i žeđu, 27 kg smršao. Infuzije primim 3 puta dnevno, to već mora. Vode me na infuziju, ambulanta je na drugom spratu. Vezuju me za krevet duplim lisicama, voze me sa lisicama tu unutar, znači bukvalno od ćelije do ambulante. Znači, čovek koji ima izvanredna poznanstva u svim strukturama bezbednostnim Srbije, Crne Gore, na Balkanu, čiji su pripadnici žandarmerije dok je on bio komandant, bili strah i trepet za sve. Njegovi pripadnici žandarmerije u trenucima kada je on bio njihov komandant neretko su bili na optuženičkim klupama. Češće su se pojavljivali u svojstvu osumnjičenih i okrivljenih u krivičnim postupcima nego kao svedoci koji su razotkrili krivična dela. I takav čovek, koji je na kraju i ostavku podneo zbog toga što je jedan pripadnik žandarmerije osumnjičen da je ubio 2 mladića i spalio u okolini, ja mislim, Rekovca, odjednom se nalazi u loncu u papazjaniji sa babama, osuđenim ubicom, lažovom, četnicima, početnicima i jednim četničkim vojvodom sa Kosova i Metohije, predsjednikom ravnogorskog pokreta za Kosovo i Metohiju. Znači, general koji
najmanje liči na pripadnika četničkog i pokreta i na poklonika ideje Draže Mihajlovića, postaje član jedne takve zločinačke grupe, udružene grupe radi vršenja teškog dela, terorističkih dela. Počele su sumnje u taj proces, da kažem, u to što su oni zvali državni udar, i tada oni dolaze na ideju da se sudi za to. Jer su oni su postigli cilj. E onda im je neko rekao, znate, pohapsili ste tamo nekog generala Dikića, uhapsili ste neke tamo vodoinstalatere, keramičare, nesrećnike neke iz Šapca i odavde neku ženu koja je aktivista bila, nacionalista, ajde da kažem, i tako dalje, nema nikakve veze, ali to je toliko sve, toliko sve bilo bezopasno i benigno, da jednostavno normalan čovjek nije mogao da poveruje da se tako nešto događa. Ja sam stalno očekivao da ću kroz dokumenta i kroz dokaze da naiđem na nešto što će da me uveri u to da je to stvarno, realno postojala mogućnost da se dogodi. Nažalost, nisam. I ono što smo mi uradili, što smo učinili u tom postupku, to je da smo, kada je taj postupak počeo, jer kažem, on je počeo sa namjerom, i neko rekao, ako nemate sudski postupak, onda nemate epilog. I to vam izgleda otprilike ovako, kad igrač u košarci kod svog koša oduzme loptu i onda predribla celu protivničku ekipu i onda hoće da spusti loptu u koš da bi dao koš i poentirao, a njemu to nije dovoljno nego hoće da zakuca. Pošto je bek u pitanju, a ne centar ili krilo, razumet ćemo i gledalce kad govorimo o ome, on ne može da zakuca, već lopta udari u obruč i iskoči. E, to se dogodilo sa tim suđenjem. Drugi, treći dan su počeli da pustio na pola sata, kao ali svaki put me vezuju lisicama kad izlazim iz ćelije, kad me vraćaju ispred vrata, ponovo se šetam sa lisicama. Tu je 4 do 6 njih policajaca na šetnji. Zatvorski krug. Kao krug, kao svuda. Ovi zidovi, beton, vidi se, ništa se ne vidi, vidi se deo neba. U ćeliji prozor bije u zid, nema svetla, nema niti ima ovog svetla struje, znači niti ima prirodnog osvjetljenja. 10. i 12. dan oni dozvoljavaju negdje da ne posjeti supruga. Supruga dolazi, ništa ne znamo šta se dešava, oni vrše pritisak. Vode me u tužilaštvo skoro svaki dan, vrše pritisak da ja optužim Srbiju, da optužim Srpsku pravoslavnu crkvu, te naše Srbe u Crnoj Gori, Ruse neke da optužim. Što naravno ja ne pristajem, ja ne znam ništa oko toga. Ne mogu da optužim nikoga bez dokaza. Kako da optužim nekog koga ne poznajem? Prvo to, drugo. Kako ću s time da živim posle toga? Nažalost, u tom pritisku na te ljude su učestvovali i neki naši visoko pozicionirani ljudi iz naše ambasade Podgorice. To je jedna isto loša stvar. Pored Crnogorske obaveštene službe, pored njihovih činovnika, službenika i tako dalje, kod tih ljudi se ulazilo u zatvor bez ikakve evidencije, bez ikakve dozvole i tako dalje. Oni su ubeđivani, pričano im je da treba da idu kući samo da priznaju i tako dalje. Nekoliko njih to nije htjelo da urati i oni su ostali do kraja procesa. I ja hoću ovdje da istaknem jedan od najsvetlijih primjera tih svih dole ljudi, to je ova gospođa Vranka, koja, iako žena u godinama i tako dalje, je izdržala neverovatnu torturu. Ona je bila savremeni, naš balkanski Snowden. Ona je jednostavno, nije se ničega plašila. Ovo je takva žena, jedna hrabra žena i tako dalje. Ona je rekla, mogu samo da me ubiju, to je to. Ja neću da priznam nešto što nije. Neću ljagu da stavim na sebe, na bratski narod, da smo mi došli tu da pravimo nekakav ibela i tako dalje. I naravno većina se držala na isti takav način. Među njima je naravno bio i general Dikić. Traje to tako, oni i dalje vrše pritisak za tu, taj sporazum, pošto vide da više nema ništa toga, onda već staju sa tim bukvalno onako jedno vreme, do traje ta istraga, do potvrđivanja optužnice, kad je to bilo nakon tih 5-6 meseci. Naravno, bez obzira što toliko advokata i svi mi, nema nijedan materijalan dokaz, osniva se nekakvo izjave i nekog svedoka saradnika koji je pre toga davao neku izjavu. Ja sam pisao molbu da mi dozvole da
ja imam pravo u skladu sa zakonom o krivičnom postupku da prisustvujem davanje izjave svedoka saradnika i imam pravo da vam postavljam pitanja. Oni ne dozvoljavaju, znači jednostavno što je prekršen zakon, ja na to imam pravo, oni nisu to dozvolili i naravno nisam prisustvovao. Samo da ne bih kompromitovao svedoka, bi ja postavljao pitanje da vidim o čemu se radi, traži bi od njega da kaže istinu. To nisu dozvolili. Ta optužnica se potvrđuje, kreće to neko suđenje posle godinu i po dana, koliko već godinu, nešto dana. Ja u toj samici i dalje pritvoru, 5 kvadrata, bukvalno, u istim uslovima. Bratislav, koji se upozorava u smislu člana 12.337 ZKP-a, te posebno poučeno pravo da angažuje branioca, da nije dužan da odgovara na pitanja suda, te da njegov iskaz može biti korišćen kao dokaz u postupku i bez njegove saglasnosti, da može postavljati pitanja, predlagati dokaze, da pažljivo prati tog glavnog pretresa, iznosi primjedbe i daje objašnjenje u pogledu njegovog iskaza pa izjavi. Jeste razumjeli, Dikiću? Jesam. Želite li da iznesete svoju odbranu? Naravno. Želite li da odgovarate na pitanja? Naravno. Ja ću iznijeti svoju odbranu i odgovarat ću na postavljena pitanja. Razumijete li jezik suda? Razumem. Ja razumijem jezik suda. A vaš jezik je? Srpski. A moj jezik je srpski. Razumijete li ono što vam se stavlja na teret? Verujte, ne razumijem ovo. Mislim, razumijete li jezički šta piše? Da, da, jezički. Optuženi izjavi da je razumio navode optužbe. Predsjednik Vijeća poziva optuženog da se u smislu člana 339 ZKP, ako to želi, izjasni o svojoj krivici. Jeste krivi za ovo, Dikiću? Ne, nisam kriv. Veća. U svojoj odbrani kaza. Da čujemo. Poštovana predsjednice Vijeća, uvaženi tužioci, gospodo branioci, poštovani predstavnici ambasada i medija, dragi prijatelji, braći i sestre Srbije i Crnogorci. Optužnica specijalnog državnog tužilaštva mene tereti da sam pripadnik neke kriminalne organizacije i da sam pomagao u nekom pokušaju terorizma. Saslušao sam vam optužnicu specijalnog državnog tužioca gospodina Saše Čeđenovića. Ona je neosnovana i prosto izmišljena. Znači, deo optužnice koji mene tereti je neosnovan i prosto izmišljen. Najobičnija bajka. Ja se iskreno nadam da će autor te bajke kad tad pred vama, pred ovim sudom, da odgovara za ovu bajku. Ja nikada nisam bio pripadnik neke kriminalne organizacije, niti ću ikada biti, niti sam ikada podržavao neko nasilje, niti učestvovao u nekom nasilju, niti u nekom pomaganju pokušaja terorizma, kako se u toj optužnici navodi. A i u optužnici samoj ne postoji opis izvršenja uopšte mojih radnji, tih teških krivičnih dela i koje su nastale posljedice. A siguran sam da i niko u ovom delu sveta, pa i u Crnoj Gori, neće podržati nikakvo nasilje, ili neko nasilno rušenje vlasti, pa ni neku novu vlast koja bi nastala na temeljima tog nasilja. U toj atmosferi izgledalo je da će suđenje biti verovatno samo neko pokriće za sve to što je izrežirano i da neće ići tako daleko da, na primjer, optuže dva lidera srpske opozicije, a glavni argument da su oni učestvovali u tom državnom udaru bio im je i da su organizovali tu grupu koja je htjela da izvrši državni udar, pokušala, bilo je tvrdnja da su dva puta putovali u Rusiju. Ja napominjem da sam od glavnog specijalnog državnog tužioca gospodina Katnića u veče mog hapšenja saznao da postoji neka kriminalna organizacija koja je imala za cilj nasilnu promjenu vlasti u Crnoj Gori i da sam navodno ja pripadnik te kriminalne organizacije, što navodno nije istina. Ja sam isto veče tražio poligrafsko testiranje na te okolnosti, kao i na mnoge druge stvari, međutim nije mi odobren. Razlog mog dolaska u Crnu Goru je jednostavan. Možda nije toliko ubedljiv kao sve ove neistine u medijima ovih 10-11 mjeseci, pa čak i posljednjih tih nekoliko dana da sam ja namjeravao da navodno odužim ovo ročište, što je opet samo još jedna neistina u nizu. Ja sam u Crnoj Gori došao da obiđem manastir Ostroga, ja sam se razboleo. Došao sam mojom prijateljicom Kristinom. Jednostavno,
od mojih prijatelja, od ljudi koji su bolesni, sam čuo da trebam da dođem u manastir Ostrog na molitvu za zdravlje, da kupim nešto alternativnih medikamenata. Ja sam učestvovao kao branilac generala Dikića, mog prijatelja, da kažem, iz tih, da kažem, vremena 98. 99. godine, veoma uspešnog policijskog visokog funkcionera i operativca, jer ja se sećam njegovih aktivnosti dole na Kosovu, tako dalje, znači od tada pa nadalje, pa bio i komandant žandarmerije i tako dalje, pa razboleo se, penzionisan i sve to ostalo. I njega su, on je trebao da bude u stvari, on je trebao da bude neka vrsta ličnosti za koju se može poverovati da organizaciono može da to objedi. On naravno da nije znao čemu se radi, on je došao dole potpuno drugim poslom, a kad je već bio dole, onda je bila i situacija, ajde ako Milo izgubi, opozicija će da slavi, on će se pritužiti tom slavlju, ako Milo pokrade izbore što je radio, da će biti nekakve demonstracije, pa ajde i tu da se nađe kao neko ko može malo da kažemo, ohrabri narod, dakle, nije bilo govora ni o kakvim stvarima, ni kakvim oružju i tako dalje i tako dalje, što je sve kasnije imputirano od strane Crnogorske obaveštene službe i naravno pod rukovodstvom Engleske obaveštene službe. Suđenje naravno nije bilo pravedno. Ja sam izneo istinitu, tačnu odbranu. Pritisak se vrši i dalje da ja menjam svoju izjavu. Napada se porodica, mlađa ćerka napadnuta kući na ulici. Tražen je da ja prihvatim da optužim Srbiju, da optužim Srpsku pravoslavnu crkvu i sve ono što sam rekao. Kad su vidi da to više ne može, prete, kako vode me u tužilaštvo, pa onda kažu tvoja porodica dolazi autom, broj tablice daje i taj. Kaže im ti, kaže njima da oni pripaze, kaže ako morat će to ima puno krivina, da im se nešto ne desi. I tako dalje, stano nešto. Prete kako će brata da uhapse moga ako dođu u posetu. Čovjek nema, kao i ja, nekakve veze, ali pretvorići njega, eto kao. Brat je, nažalost, u međuvremenu umro, neposredno pre mog izlaska iz pritvora. Ja sam se obraćao sudu da mi dozvole, pošto sam imao informaciju o porodice da je on teško bolestan, isto od raka, da se razboleo u međuvremenu. Sud mi donio rešenje da ja ne mogu da imam kontakt sa bratom. Nisu dozvolili. Ova optužnica ima puno rupa koje se pokrivaju izjavom svedoka da bi se to popunila neka priča, ali uglavnom ovo je neko organizovao sa ciljem. Nije moglo da se izvede. Ovo je neko organizovao sa nekim ciljem, a ne da se izvede državni udar. Zato što je nemoguće, država nije tako slaba da može jedna šačica ljudi da dođe sada tu u toj državi, da odjednom preko noći dođe večeras i sutra će vam je da probijemo vlast. Jer država nije tako slaba da jedna šačica ljudi dođe preko noći. Izvrši. Mislim, državni udar svakako nije mogao. Zato što kažem, državna uprava u stvari vrši državni udar u 99% slučajeva, to čini vojska. Tokom sudskog postupka da su me više puta, čak 24 puta noću civilnim autom vodili u tužilaštvo, da promenim izjavu i da optužim Srbiju i Srpsku pravoslavnu crkvu i čak na kraju su vrši veliki pritisak da optužim predsjednika Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije, da je on znao da me on kao poslao u Crnu Goru, da sam ja po njegovom nalogu tamo išao. Znači, toliko neke nebuloze da je to prosto neverovatno. 24 puta s civilnim autom, sa vrećom preko glavi i vezanom lisicama, vodili su mu tužilaštvo kod tog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i tog njegovog zamjenika, Saša Čaživovića. Što naravno ja nisam prihvatio, niti mogu tako nešto da prihvatim. Član 32 Ustava Crne Gore nalaže suđenje pred nezavisnim, nepristrasnim sudom i na osnovu zakona. Ovde je specijalno državno tužilaštvo prosto proizvodilo dokaze. Mnogo je tu svega i svačega bila na tom suđenju. Nismo mogli, ja sam direktno pitanje postavljao i svedoku i onda su oni meni napravili neku priču da sam ja trebao na tom nekom protestu da brinemo nekim ljudima do 23 sata, kao da ne napravi ni jedan jedini incident i da u 23.00 te večeri kao preuzmu sad komandu neki tu ljudi iz Crne Gore, naši neki lideri tih partija, su oni htjeli da unište bukvalno njih, i da oni sad kao napadaju skupštinu nekim praćkama, nešto što je bilo prosto neverovatno.
E da, prikazivali su kao da je bilo neko oružje, pa nije bilo, pa su oni bacili neko svoje oružje, pa su onda to izbacili, da su vršili uviđaj, pa su obmanuli sudiju za, ovaj, za istragu, jer su njemu napisali informaciju da postoje oružje, da su našli, u stvari su oni podmetnuli oružje policijsko iz magacina u nekoj kući, nekog policajca, pa su onda to prikazali da je u stvari to oružje bilo za, ne znam, taj terorizam. A onda su vršili uviđaj nad svojim oružjem iz magacina policije, izvršili uviđaj i napravili fototehničku dokumentaciju kao da je to oružje terorističko, što se na sudu dokazalo da je oružje iz magacina policije. Pa kad je to nije prošlo, onda su izmislili priču, pa je taj tužilac dao izjavu kako javno, tako i tu sudnici, da je oružje spaljeno negde na Kosovu, pored neke reke. Pa kad to nije prošlo, onda su na kraju izjava na sudu bila da je oružje bačeno u jezero Gazivode na Kosovu, kao. Pa sam ja postavio pitanje ljudi, pa ajmo da izrenimo oružje od metala, nije od šećera da se stopi tamo u vodi. Oni to naravno nisu prihvatili. Ako postoji oružje, daj da tražimo saradnja. Bar Crna Gora ima saradnju sa kosovskim tim institucijama ili kvorom, neka izrone u jezeru, to može lako da se nađe. Ne, to na sudu nisu prihvatili, ali su prihvatili da ipak neko oružje postojalo. I kad sam ja postavio te pitanje, meni predsjednica veća kaže, a što se vi toliko interesujete za to oružje? Pa vi niste, vas ne optereći oružje, niste optuženi za oružje, kaže, vi niste ni znali da je oružje postojalo. Zamislite, kao, nemoj da se mešam, kao ja sam oko oružja, ali ja mene kao optužnica ne opterećuje za oružje. Ali kao oružje je bitno da postoji, jer on je vrlo vispredno. Ako ne postoji oružje kao sredstvo izvršenja, ne postoji ni terorizam. Mora da postoji neko sredstvo izvršenja, kako će? Jasno je i da nema oružja, da neki pokušavaju da osvoje parlament zgubidani desperados i pojačani babama bez i jednog komada ozbiljnog naoružanja, bez municije, golim šakama i praćkama. Apsurdna situacija. Pritom, specijalno državno tužilaštvo Crne Gore na čelu sa Katnićem i njegovim saradnikom Sašom Čađenovićem učestvuje u snimanju razgovora između dvojice glavnih glumaca Paje Velimirovića i Saše, koji je pritom čovek čiji se identitet ne zna, da li je Aleksandar ili Saša Sinđelić. To nikad državni organi Crne Gore i sudovi nisu adekvatno rastumačili. Prosto, kada je stigao zahtev Crnoj Gori da ga izvuče zbog izvršenja krivične sankcije u Hrvatskoj, pokazalo se da je u pitanju čovek koji ne zavređuje sigurno pažnju da mu neko i poverenje da mu neko poda mogućnost da organizuje državni udar. Pritom njegove retoričke i svake druge sposobnosti su vrlo sumnjive. Kolega Petrović, Milan i ja smo branili generala Dikića i još neke tamo u tom procesu. Događa se situacija u kojoj počinje strahovit pritisak ne samo na njega, nego i na nas. Da ja od mojih rođaka dole, pošto meni majka iz Crne Gore, odnosno njena porodica iz Crne Gore koja je doseljena ovde i dole imam dosta rođaka, u jednog dana su se pokupili i zvali me da dođem u neki restoran za koji sam utvrdio da je to restoran u koju dolazi vlast crnogorska. Milovi i ovi najbliži saradnici tamo, znači, ja kažem, šta ćemo ovde, pa što ste ovde? Posle sam shvatio da su me u stvari oni pozvali da dođem tamo, da bi ovi videli da oni stoje iza mene. Znači, okupilo se nekih 12 mojih rođaka dole koji žive u Podgorici, Nikšiću i tako dalje, tako dalje. I mi smo proveli jednu večeru tamo, tako da svi vide u tom restoranu. Tu sam me tek posle shvatio, naravno nije mi ništa bilo jasno šta oni rade. I naravno da sam dobio vrlo ozbiljno upozorenje da se nešto događa i da tu postoje određene stvari koje mogu da budu loše po mene. Onda sam me počeo da analiziram obzirom da imam iskustvo u tim stvarima i u Hagu i ovamo, znam sve moguće podmetačine šta može kome da uradi, na koji način. I onda sam u jednom trenutku, recimo kad suđenje traje 2 ili 3 dana, ja prvog dana dođem pravo sa aerodroma i kofre sa stvarima ostavljam u sudu, kod sudske straže.
A onda odem u hotel, prespavam, nisam izlazio iz sobe, gledao sam da ne izlazim iz sobe, prespavam i sutra dan kad krenem na suđenje, ponovo vučem kofer, spakujem stvari, otkažem sobu i vučem kofer sa sobom. A onda uveče kad završi suđenje popodne, ja ponovo uzmem drugu sobu sa koferom. I onda mi u jednom trenutku jedan od stražara dole, koji je ovako bio, ajde da kažem, dobronamaran čovjek, radio svoj posao, profesionalac, pita, kaže, advokate, pa imaš jutra suđenje? Ja kažem, ima. Pa gdje ćete, ja kažem, s koferom? Rekao, vidi, kofer sam doneo tebi. Jer ako ga ostavim tamo u sobi, na aerodromu kad mi budu pronašli 20 grama heroina, onda ne znam ko mi je to stavio. A ako mi sad pronađu, onda znam da si ti stavio. Ja to pred svima galamim u hodniku, pravim od toga predstavu da svi znaju da se nešto događa, da je sumnja. A on kaže, ne, ja ne bi ja to uradio, ne daj Bože. Neko, ne, ne, ništa. Shvatio ga, naravno, i posle se nije bunio. Uglavnom, do toga je to bilo došlo, pa i do možda čak i nekih problema koje su nastupili kasnije, recimo, ja sam posle, prema dve godine, recimo, da li, nakon toga, pred skoro dve godine, da, to će tačno sad u maju biti dve godine, imao jedan neprijatan incident ovde gde je jednog kolegu koji je starije koji je sedeo sa mnom, zajedno u jednom kafiću napali banditi i dobro nas izmlatili. Čini mi se sa namerama da ne da nas samo povrede, nego mnogo više od toga. Ali to treba da izgleda kao nekakva kafanska tuča, nešto tamo. Sledstveno sam napravio određena istraživanja, jer, nažalost, naše tužilaštvo se nije htjelo baviti time, pa ni dan danas se izgleda ne bavi time, i došao do zaključka da je to povezano upravo sa tim procesom dobro. Tako da, onda sam shvatio da sva ta upozorenja koje sam dobio umeđu vremenu, i dok smo radili u tom postupku, a i kasnije, nisu bila bezazlena. Ja moram to da pitam. Nažalost, tužilaštvo o tome nije imalo saznanja. Verovatno bi tužilaštvo pitalo. Gospoda sudija. Ima saznanje i učešću branioca, ali tužilaštvo je podnijelo optužnicu koju je moglo podnijeti. Evo, opet predstavno. I ja vas molim da se uopće optužnici i da nas ne prozivaju, da djelujete u skladu sa zakonom. Gospodo sudije, neka odbrana podnese prijavu sama protiv sebe zato što sam ja... Kod ovakvog stanja pretnje, koje nisu prvi put, molio bih gospodina tužioca da se uzdrži od takvih vrsta komentara i pretnje. Opominje se, glavni i specijalni tužilac. Uslijedili su zahtjevi za izuzeće Katnića i njegovog kolege Saše Čađanovića. U ovoj sudnici onda ne možemo biti obojica. Ili gospodin tužilac prikriva dokaze o meni za umešanost u državni udar i kako stoji u optužnici pokušaj izazivanja krvoprolića u Crnoj Gori, ili sam ja ovde sa tim dokazima u ovoj sudnici nezakonit. Dakle, neko od nas dvojica ovde ne može da bude. Jasno. Imamo podatke tužilaštva i u vašem učešću. Nije pominjato krvoproliće, terorizam, organizaciju krivičnog dela. I sad pojašnjam o učešću. Dakle, misli se na pripremi svjedoka po Srbiji, pribavljanju dokaza. Ovo nije anglosaksonski sistem, odnosno stranački sistem. Branilac nema na to pravo. Ako bi se gledalo da je neko nekome prijetio, vi ste sad meni Haškim tribunalom. A što se tiče generala Dikića, on je tu torturu na neki način preživeo. Kako, to on najbolje zna. Na njega je vršen strahovit pritisak. Na njega je vršen pritisak u tom pravcu da mora i nama da otkaže punomoć, jer su shvatili da smo mi kao advokati koji smo došli sa strane, jer moram priznati da u prvom trenutku bilo je dosta tu advokata u toj grupi, dosta branilaca, pa i branioci po službenoj dužnosti koji su branili one koji su bili nedostupni, a to je bilo najmanje četvorica. Nekakva dvojica Rusa, čiji identitet nisu mogli da utvrde, a kamoli šta drugo, i dvojica momaka odavde iz Beograda, koji su navodno trebali da dođu dole, ali nisu došli, ali su bili kao učestvovali u nekakvom, mislim, to je bilo nešto, ne daj Bože, ali uglavnom, oni su morali imati branioce po službenoj dužnosti. I to se i dogodilo. Ta grupa advokata koja je dole branila, bilo je nekoliko njih iz fronta, dakle iz ovih opozicijalnih partija. Međutim, nekako su svi bili uplašeni. I neki naš zadatak je jednostavno bio da ih prvo probudimo iz toga. I jako mi je bilo prijatno, pošto smo u početku samo nas dvojice i možda još jedan kolega koji je iz Novog Sada, koji je takođe branio tu,
faktički nas trojica smo ukazivali na silne povrede i postupka i nepravilnosti i tako dalje. I onda se u jednom trenutku shvatili da to baš nije jednostavno tako da se sudi. A pogotovo što je prenos išao na tome. I narod, trudili smo se da im otvorimo taj postupak. Da pokažemo svu glupost i budalaštinu vođenja na silu jednog takvog izmišljenog procesa. Pošto su njih rekli da će da ih pritvore, morao sam da im otkažem. Puno moći su jednostavno zapretili da će da ih pritvore, su navodno negde i njih prisuškivali ove telefone, pa su to čak i bilo na televiziji, da su oni negde komunicirali, pa je onda jedan moj advokat došao do izjave tog jednog osvedoka, da je onaj čovjek rekao da ja nemam nikakve veze s tim, niti da je oružje bilo kada postojalo. I onda je on ispometa njima da će ga pritvoriti, onda sam ja rekao bolje da ljude ne stavljam u situaciju, vidim da tu advokat ne pomaže, suđenje je političko, nema svrhe uopšte da jednostavno advokat uopšte bude tu. Uzeo sam po službenoj dužnosti jednog. I jako mi je bilo prijatno kad sam vidio da su ti mladi ljudi dole, kolege i ovi drugi, ohrabrili, imamo što kažu, okuražili i krenuli u tom. I onda je to već bilo zauzelo svoj stav i znalo se da taj postupak ne može dobro da se okonča. On je trajao i trajao i trajao i trajao i trajao. I na kraju je na silu nešto presuđeno. Naravno, Vrhovni sud je to poništio i to sa takvim nalogom da gotovo razmišljam o tome da nema nijednog suda koji će te ljude usuditi. Znači, moralo je da prođe puno godina, dakle, 5 godina je moralo da prođe da bi se došlo do toga do čega se došlo. Nudili su mi sve i svašta. Znači, nudili su mi da ja to samo potpišem, taj sporazum, i prebacujem u Luksemburg sa porodicom, imaju saradnju sa njima, dobit ću tamo doživotno penziju s kojom mogu lagodno da živim, da uživam kuću, sve, znači ono što mogu obezbediti, ljubim je sve za normalan život. Nudili su to, nudili su novac pre toga, ovo je bilo posle. I tako dalje, znači bilo je toliko tog pritiska da prosto čovjek ne može da poveruje da oni uopšte nisu znali prvo ko sam ja. Ja sam njima otvoreno rekao. Bolje je da umrem na nogama nego da živim na kolenima. Ja ne mogu da živim sa tim da nešto sad optužim nekoga ili moju državu, pa ja ceo život, ja sam vojnik, ceo život štitim moju državu, sve dajem za državu i moj narod i sad ću da optužim lažno državu Srbiju da je u nekakvom državnom udaru učestvovala ili nemam pojma, trebala da kao organizuje rušenje vlasti. Što je prosto bilo neverovatno da oni nisu imali takvu procenu o meni. Ali nisu odustajali. Do zadnjeg dana su vršili nenormalan pritisak. Bila je tu i prva pretnja koju moram da citiram. Gospodin Katnić je pri izlazu rekao: generale, ja ću tebi spakovati robiju, a sud neka te oslobodi pa neka ti sve plate. Kraj citata. Specijalni državni tužilac gospodin Saša Čezenović nije učestvovao u razgovoru. Ja moram da pomenem još jednu pretnju, sad ja neću više se baviti time, mada su bile pretnje, hoću da kažem samo oko tih pretnje. Gospodin specijalni državni tužilac, gospodin Saša Čezenović je bio korektan i profesionalan u razgovoru sa mnom. Još jedna pretnja, bio sam u veoma teškoj zdravstvenoj situaciji, 12. novembra u kancelariji glavnom specijalnom državnom tužiocu gospodina Katnića smo bili. On je bio nešto izašao. Ja sam zamolio specijalnom državnom tužiocu gospodinu Sašu Čezenovića da pita gospodina Katnića da se promeni mera nadzora ili da se napravi neka nagodba da bi ja preživio celu situaciju u kojoj sam zapao. I on je to učinio za mene. Znači, kada je ušao glavni specijalni državni tužilac, gospodin Katnić, on ga je pitao: Dikić je bolestan, da vidimo šta i kako, da se bar promijeni mera nadzora, da može da se leči, da preživi sve ovo. Glavni specijalni državni tužilac je tada, mislim, moram da kažem šta se tačno sve desio, stavio ruke u džepove, stao je i pogledao kroz prozor, citiram šta je rekao: a ne možemo, Saša, to tako, a kome ću ja ono oružje? Ne mogu ga staviti onim jadnicima, spakovat ćemo ga generalu, on je vojnik. Više puta se obraćam molbom načelniku pritvorske ustanove, upravi za izvršenje krivičnih sankcija, sudu, tužilaštvu. Pismeno se obraćam da mi obezbede bolje uslove smeštaja, da me prebace u sobu ili da me prebace, postoji soba za osobe sa invaliditetom. A ja sam osoba sa invaliditetom 80%, znači, i ja njima dostavljam uverenja. Ma kak' je? Ništa. Znači, držim u samici tu i dalje.
I držali su me do zadnjeg dana, 1571 dan, u tih 5,5 kvadrata, znači samice, dva koraka, što se kaže, bez stolice, bez stol, bez ničega, samo taj krevet. Dušek su mi zamenili posle možda 3 godine i spavao sam na tim oprugama, molio ove policajice, pa su mi dali neke novine, ja stavio preko tu na ređu ispod. Posle su prugadno na posteljinu, pa sam nekako, eto, koliko toliko. Ustanem ujutru, izgrban ceo od onih opruga, od onih žica, od tog dušeka. Pa po cepanije dušek nisam vidio ni negde na otpadu, negde ubačeno onako, znači to je strašno bilo. Taj krevet nije imao onu podošku, imao samo dve one poprične šipke, pa kad legnete, mislim, ne može se legnet, propadate. Ne. Ma nevjerovatno je bilo, bolje spavati na podu nego tu, mada je pod, uvijek bio prljav kanalizacija, ta vertikala nije to bilo dobro, pa curi ispod kreveta. Teško je i sramota i pričati o tome da čovjek može da preživi i provede toliko vremena i toliko godina. Činjenica da je on izgleda tamo pretrpeo Golgotu. Ja, prema izveštajima nevladinih organizacija crnogorskih koji su ga pobilazile dok je bio u samici u zatvoru, vidim da su njegove pritužbe bile dosta realne, da su imale podlogu i dokaza za te njegove pritužbe na postupanje prema njemu u zatvor, da je on bio i predmet verovatno torture. Jednostavno ne donose hranu danima, ništa ti ne daju da pojedeš to. Ja sam imam baš evidenciju, vodio jedno vreme šta dobijem od hrane, odnosno ne dobijem. Jedan jogurt dnevno ili ništa, ili dva jogurta dnevno, ili prosto da čovjek ne poveruje. Pritisak je bio veliki. Lekari i ambulanti su bili korektni prema meni. Oni su pokušavali da mi pomognu. Čak, pošto sam ja više puta pisao molbu da me prebacu u neku sobu sa ljudima i da me prebacu u tu sobu za invalide. I oni su lekari, psihijatri, bio tu jedna doktorka Jelica Živković. I ona je više puta načinko pisala da ja veoma teško provodim vreme u toj samici i da treba da me prebaca. Znači, da jednostavno mi pomognu. Ne, do zadnjeg dana su mene držali u toj samici. 4,5 godine pune od kad su me doveli u pritvor 18. oktobra 2016. do 5. februara 2021. Jelena Dikić je, nažalost, bio u pritvoru sve do okončanja tog drugostepenog postupka, ožalbenog postupka. Izvodili su ga tamo iz tužilaštva, maltretirali, nagovarali, pretili. Ta samica ćeri je disciplinska mera po zakonu izvršenja krivičnih sankcija i tu može pritvoreno lice da provede do 15 dana ako napravi neki prekršaj, nešto. Međutim, ja nikad nisam napravio nikakav prekršaj, to oni znaju tamo u pritvoru. Svi ti policajci, svi ti komandiri znaju da sam ja bio izuzetno korektan i prema svime i poštovao sam njihove procedure, njihove naredbe, koliko se to meni nije sviđalo ili se sviđalo. Ja sam poštovao. Tu sam dok sam preživeo, ne preživeo, ja ću da poštujem. I tako je to bilo. I tu mi je ostalo 4,5 godine života nizašta. Nisam učestvovao u nikakvim krivičnim delima u Crnoj Gori, niti bih ikada učestvovao, niti ću učestvovati u krivičnim delima. Sve to bilo tako namešteno, politički. I dan danas je mnogo tu sumnjivih stvari. Ne može čovjek ni da poveruje da je sad negde proveo toliko godina u tako malom prostoru, u nekoj samici i preživao. Verujte, to su i oni, ja mislim da su i oni mislili da ja neću preživjeti, da su me zato i držali tu. Oni su i verovatno planirali da ja odbranim toj ćeri. Opet kažem, bilo je nekih naših opet ljudi iz, nažalost, iz naše diplomatije koji su se na taj način ponašali. Jedan od retkih ljudi koji ga je hrabrio u tim najtežim trenucima i sa kojim sam lično bio u kontaktu, to je pokojni mitropolit Filohije koji je jako držao do toga da se ti ljudi duhovno i da kažem moralno održe, jer to je bilo najvažnije, najvažnije je bilo. I tako da je sve to prošlo kako je prošlo, on je to sve preživeo, hvala Bogu, vidim da se i oporavio. Koliko da mogu danas da vidim, jer u jednom periodu jako loše je gledao dole. Ja sam iskreno bio skeptičan i mislio sam da možda i neće preživjeti. Imao sam veliku podršku, ne mogu da kažem, pritvorenih lica. Oni su stalno sa prozora meni, ja sam bio stalno sam. Znači, izolacija potpuna, šetnja tih pola sata sam. U ćeliji, u samici sam. Potpuno je izolacija, tako da niko nije mogao sa mnom da razgovara. Policajci su izbjegavali, nisu smeli da mi kažu ništa, nego negde
nije im bilo njima pravo nekim od policajaca, pa kad mi izvode na šetnju, kažu neku reč ili stave ruku na usta, ima kamera. Mislim, jedno vreme sam imao dve kamere u tih 5 kvadrata u tom prostoru. I tako, na jednom onom plahti čaršafu su napisali pravda za generala, pa su razvukli od prozora do prozora pritvorna lica tamo na tom krugu gde mi izvode na šetnju. I oni su mogli da priđu. Meni su doneli drugu rešetku, jednu do tog prozora, pa su zavarili nju. Nisam mogao nikako do tog prozora da ja priđem i da ga nekako otvorim. Da ovo. Bilo je, baš su ono rigorozno, zavarili su doneli aparat, zavarili i zavarili tu rešetku drugu. Mada je taj meni prozor gledao u zid, tako da svakako 4,5 godine nisam vidio ništa. Nisam vidio, ne mogao da vidim, što kaže, život napolju, prirodu, ništa. Oni su mogli da priđu nekako do tih prozora i oni dođu na prozor, pritvorna lica, daju mi podršku. Uvek dosta tih, da kažem, ljudi, svi su oni znali, pa i ptice u Crnoj Gori znaju da je taj državni udar izmišljen. To su više na tome komentaristi. To je klasično političko suđenje bilo i to je samo način da se nekako optuži Srbija. Ja sam njima bio sredstvo. Oni su znali koliko moja reč ima težinu. Da ja optužim i to je to. Znači, ja sam slobodan. To je od prvog dana. Znači, bilo je mesec dana, pa 3 meseca su mi nudili tog sporazuma, pa onda godinu i po dana, 14 meseci, tako je bilo tada. I svaki put su vršili pritisak da ja prihvatim da izađem iz pritvora i da idem kući, to je to. Znate šta, pritvor je specifična mera. On je u pritvoru bio tamo zbog opasnosti od bekstva, jer je bio strani državljani, naravno, i oni su to pravdali to dugo trajanje pritvora sati. Međutim, oni su mogli da učine što su učinili sa nekim drugima. A to je da on iznajmi stan ili hotelsku sobu i tako dalje i da mu se da nanogica. Ne mora toliko da pati. Međutim, oni su očigledno hteli da se na njega izvrši takav pritisak, na bolesnog čoveka, da se izvrši pritisak da on dođe u bezizlaznu situaciju. Mi smo u nekim svojim razgovorima imali smo i perioda kada se nismo slagali u nekim stvarima, pa malo, da kažem, mimo ilazili se u nekim strateškim stvarima oko odbrane i tako dalje, u pojedinim momentima, dok se ne usaglasimo i tako dalje. Ali ima jedna stvar koja je sigurno značajna, to je da su oni imali nameru da on ne izađe živ. To je po meni bila... Ili da prihvati ono što su od njega tražili, da optuži neke ljude, da optuži crnogorsku opoziciju, da optuži Rusiju, da optuži Srbiju i tako dalje. Šta sam mu sve već nudili, to najbolje znam. Ja znam segmente toga. Ili da ostane tamo u zatvoru do umre. Njima je to bilo najjednostavnije. Znali su da on ima taj problem sa karcinom pljučnih žlijezda koji je prethodno operisao, zračio i tako dalje i tako dalje. Hvala Bogu da se to primirilo i da je on se oporavio. Ali su oni navijali ka tome da se to aktivira i da on živ ne izađe iz zatvora. Dakle, ili da prizna, ili da ne izađe. I pitanje bi veliko bilo da je priznao, da li ne bi stradao u nekakvoj glupoj zatvorskoj tuči, da bi ga ubio tamo i tako dalje, tako dalje. Već je strah bio za porodicu. Razumete, nemoćni ste, ne možete da im pomognete, a oni su napadnuti. Pazite, ćerka, dete od 40 nešto kilograma, metar i 60 visine je napadnuto na ulici. I pretio je smrću nekoj celoj porodici. A vi niste tu kao otac. Razumete, to je ili prete kako će da vode računa, da voze kroz Morača, mogu da slete negde. Razumete, koje su to pretnje, koliko je to vispred. Najviše je briga bila za porodicu. Sve drugo je nebitno. I vojnici, razumete, najviše brinu o svojim najbližima, o porodici, o tome. Nema šta tu drugo. Mi smo tu da damo sve državi Srbije i našem narodu, pa kako god, i da sam umro u zatvoru, što je to umro? Šta ćemo? Takav je život. Svi jedno moramo da umremo. Ali i da sam umro u zatvoru, bolje da umrem u zatvoru nego da sam optužio Srbiju, da sam optužio moju crkvu, moj narod, mog predsjednika i da izađem da živim sa tim. Kako bi mogao da živim sa tim? Gde da živim? Pa ja ne mogu da živim više u Srbiji. A ne mogu nigde, ne mogu zbog sebe. Mislim, prosto je nemoguće da to čovjek ponese. Šta je interesantno bilo, recimo, pazite, sudi se srpskim državljanima. Iz naše ambasade nije bilo ni jednog čovjeka da dođe na suđenje.
A predstavnik britanske ambasade svakog dana dolazi. Svakog dana. Mi smo se upoznali, pričali ovako. Mi sad pokušamo da kažem zašto. Pa znate, kaže, to je jako značajno sa aspekta kao kontrole poštovanja ljudskih prava. A oni dolaze u stvari da kontrolišu da li kroz sudski proces će se konvalidirati njihov plan na pravi način kako su oni radili. I jako su bili nezadovoljni i besni kada se nešto dogodi pozitivno za okrivljene, a negativno za tužilaštvo. Znači, nisu mogli da prikriju da su na strani tužilaštva. I naravno pisanje zapadnih medija o tome i tako dalje. Sve je to bilo, ali uglavnom predstavnik britanske ambasade je neprekidno bio tu. Znači, Suzana Mugaša, predsednik veća, Katnić tužilac, mi branioci i on. Novinara je bilo i nije bilo, odavde i odande i tako dalje, ali on je bio redan. Kada je reč o dokazima na osnovu kojih je doneta prvostepena presuda, prvo upada u oči da je krunski svedok Saša Sinđelić sada na izvršenju krivične sankcije u Hrvatskoj osuđen na 21 godinu zatvora zbog ubistva i pljačke. Takvom svedoku sud je poklonio bezgranično poverenje, a isti taj svedok je u emisiji, na primjer, ovde u ovoj TV kući na Happy-u, priznao da je sve lagao. Priznao je i specijalnom državnom tužilaštvu u Srbiji da je lagao. I svedok Paja Velimirović je također priznao u Srbiji državnim organima da je lagao i da je sve deo režije. A kad se na kraju uzme u obzir da su tu i dva ruska državljanina okrivljena i osuđena kao glavni idejni tvorci i organizatori tog puča, a da oni su bili neki amateri, špijuni ili neke čudne pojave koje su sarađivale sa svedokom Sašom Sinđelićem. Jedan od njih je samo dva puta video Sašu Sinđelića. Nijednog drugog učesnika, nazovi državnog udara, nije video niti poznavao. Onda je sve jasno. Sve moguće manipulacije i tako dalje. Sjećam samo jedne koja je bila toliko apsurdna da se o tome vicevi pričaju u Crnoj Gori. Da je recimo telefoni koji su oduzeti, ti koji su trebali da budu sa nekakvim šiframa i tako dalje, to su telefonski LG aparati bili, ajde kažem, obični za ovo vreme. I onda se ispostavilo da su nakon 13 meseci stajanja ti aparati sa punim baterijima. Znači, očigledno da ih je neko juče, prekjuče otvarao, manipulisao sa njima, punio ih i tako dalje, a sudija ih iznosi u kesi za pečanjićene sa jemstevnikom, onako teatralno ih otvara i tog trenutka meni to upadne u oči. Naravno, ja kažem, ovo nešto nije u redu. Ovo nešto nije u redu. Ja kažem, dajte tehničara da priključi na napajanje. Rekao, ne, pokušajte da aktivirate telefone pre napajanja. I mi se izborimo za to. I oni, ovaj dečko, tehničar dođe, uključi telefon, on se aktivira. Posle 13 meseci. I onda su vicevi pričani o tome kako u Crnoj Gori i baterije duže traju, jer kao ne rade, pa su tako na tu temu je bilo nekih viceva. Ali uglavnom, i kad su se aktivirali, oni kažu, dobro, sad ih uključite. Ne, da vidimo kolika je napunjenost baterije. Na jednom telefonu je bilo 92%, a na drugom 87%. Znači, očigledno, radili su sve moguće vrste prevare kako bi došli do toga da dobiju osuđujuću presudu u tom postupku. Jednostavno, to suđenje je organizovano suprotno članu 32 Ustava Crne Gore koji nalaže pravo na pravično suđenje pred nezavisnim i nepristrasnim sudom. I onda kada je to počelo da im propada, onda su odjednom počeli da se pojavljuju razno razni krivci. Krivci iz Izraela, pa onda se pokreće postupak, proširuje na nekakvog Izraelca, pa na nekakvog državljana Sjedinjenih Američkih Država, pa nekog Britanca, pa ispada ceo svet im kriv, jeli? A najveći problem su napravili sami sebi, jer su pokrenuli taj postupak, ušli u taj postupak za koji su bili, verovali da su oni to pravno, činjenično upakovali i da će to biti samo rutina da se to presudi i da je to dobro da kamere direktno prenose. Jer onda će ceo svet i ceo narod njihov videti da to nije laž, taj državni udar, nego da je realnost. Jer će dobiti sudski epilog, dobit će presudu. Dakle, to jako liči na one sudske postupke gore u Hagu. Očigledno da su im isti instruktori bili. Ali ovde smo imali malo više slobode i uspeli smo da im pokažemo sve apsurdne situacije do kojih su oni dolazili. Optuženog Šišmakov Vadimović Eduarda na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 15 godina. Optuženog Popov Nikolajević Vladimira na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 12 godina.
Optuženog Dikić Bratislava na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 8 godina, u koju kaznu mu se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 16.10.2016. pa nadalje, a koji pritvor može trajati do pravosnažnosti presude, a najduže dok ne istekne vrijeme trajanja kazne izrečene u prvostepenoj presudi. Optuženog Bogićević Predraga na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 7 godina. Optuženog Ristić Nemanju na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 7 godina. Optuženog Đorđević Srboljuba na kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i 6 mjeseci, u koju kaznu mu se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 16.10.2016. do 27.7.2018. Optuženu Milić Branku na kaznu zatvora u trajanju od 3 godine, u koju kaznu je se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 16.10.16. do 11.10.2017. Optuženog Dušić Milana na kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i 6 mjeseci, u koju kaznu mu se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru u periodu od 16.10.16. do 5.4.2019. Optuženog Maksić Dragana na kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i 9 mjeseci, u koju kaznu mu se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 16.10.16. do 27.7.2018. godine. Optuženog Čađanović Mihajla na kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i 6 mjeseci, u koju kaznu mu se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 7.2.2017. do 26.9.2017. godine. Optuženog Mandić Andriju na kaznu zatvora u trajanju od 5 godina. Optuženog Knežević Milana na kaznu zatvora u trajanju od 5 godina. Optuženoj Hristić Kristini primjenom člana 4, 5, 13, 15, 32, 33, 36, 42, 52, 53, 54 krivičnog zakonika i člana 226, 229 i 374 zakonika o krivičnom postupku, sud izriče uslovnu osudu kojom prethodno utvrđuje kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i istovremeno određuje da se izrečena kazna zatvora neće izvršiti ukoliko optužena u roku od 2 godine od dana pravosnažnosti presude ne izvrši novo krivično djelo. To je bio jedan pucanj, klasičan pucanj u nogu crnogorskih službi, pa i posrnuće pravosuđa i tužilaštva i tako dalje. To se sve rasplelo. Evo vidite, sada je ta predsjednica nesrećna doli uhapšena i tako dalje, predsjednica Vrhovnog kasacionog suda. Svi su se oni pravili kao da svi veruju to, a svi su znali da od toga nema ništa. Ja sam u priliku da se jednim vrlo visokim funkcionarom crnogorskim razgovaram u tom periodu. Ja kažem, ljudi, šta će vam ovo? Čak ušte u NATO, dobili ste izbore, ja shvatam šta ste vi radili, ali šta će vam ovo? On kaže, nemoj me to pitati, molim te. Znači, i još jedan autogol su napravili, a to je odluka da se javno prenosi taj proces ili to suđenje. I onda je to počela. To je onda bila u Crnoj Gori, otprilike kao naši reality ovdje. Oni su imali reality i to je svakodnevno išlo, ta suđenja se prenosila. I vrlo brzo je narod shvatio da je to takva budalaština u koju više niko ne vjeruje, pa nije onaj nesrećni tužilac, onaj Katnić koji se tamo, koji je tamo, i on je bio markirant kao nekakav ozbiljan tužilac i tako dalje. Pa kazne koje su izrečene pred prvostepenim, pred većem, sudije Mugoše su bile drakonske u odnosu na kvalitet dokaza, na činjenicu da nije ni utvrđeno da je izvršeno delo na način kako je kvalifikovano, to je krivična dela kako su kvalifikovana, a da nije ni dokazana krivica adekvatno, što je odmah sankcionisao apelacijni sud i rekao da su povrede, bitne povrede krivičnog postupka uticale na tu činjenicu da nije moglo ni da se utvrdi da li je postojalo uopšte krivično delo za koje je stavljeno na teret okrivljenima, a još manje da postoji i dokazana krivica na njihovoj strani. Znači, tu je posljedice te kazne su izricanje te kazne efektivnog zatvora od oko 70 godina za 13 okrivljenih su imale politički uticaj prvenstveno na formiranje vlade u Crnoj Gori i na dalje žigosanje i stavljanje po strani Demokratskog fronta prilikom formiranja ove vlade koja je potom nazvana ekspertskom. Apelacioni sud je normalno radio po zakonu.
odnosno sudsko veće. I presuda, kompletno, i presuda je bila takva oslobađujuća baš zbog toga. Zato što jednostavno sve ono što sam ja napisao u žalbi, sve je prihvaćeno u presudi apelacionog suda. Jer ne možete vi da sada pišete pokušaj izvršenja krivičnog dela, da ja i vi izvršimo krivično delo ili ja sa nekim kog uopšte ne poznajem, nikada nisam imao kontakt, ne postoji nikakva priprema da bi postojao neki umišljaj. Jer se sastanak, priprema ili nešto smatra nekim umišljajem za izvršenje tog krivičnog dela. A mi to nismo imali, jer to dokazi dokazuju. Jer ne možete sa nepoznatim čovekom kog ste upoznali u sudnici da odgovarate za krivično delo. Ili pazite, mi smo grupa, organizovana kriminalna grupa, koja treba da izvrši krivično delo. Niko nikoga ne poznaje, nikad nismo imali nikakve kontakte. Pa kako je to moguće? Kako možemo da budemo organizovana kriminalna grupa? Sve je to toliko nelogično, ali u prvom stepenu, da ne kažem sada, te sudije koji su to rade, toliko su bile neprofesionalne, nekorektne, nepravedne, da su donele presudu na osnovu pitanja čega. Apelacioni sud, naravno, poništava tu presudu i jasno naglašava presudu da na osnovu dokaza u prvom stepenu ne mogu da donesu osuđujuću presudu. I naređuje u toj apelacionoj presudi da se svi dokazi iz Srbije koji su naknadno dostavljeni uvrste u dokaz. A to su ono da je onaj svedok saradnik više puta govorio da je on, nije govorio istinu, nego govorio da je bio pod pritiskom tužilaštva, da je mora da govori ono što su mu tužioci napisali, što je on naučio. Da je onaj drugi svedok isto taj što je bio neki njegov prijatelj, on je promenio svoju izjavu u tužilaštvu za organizovan kriminal. Ovaj prvi, on je snimljen po naredbi suda, kako on kaže da nije govorio istinu u Crnoj Gori. Da i to mora da uđe u dokaz. Znači, šta se tu dešava? Taj svedok saradnik, jednostavno, on nije ni mogao da bude svedok saradnik jer ima 19 krivičnih dela zašto je osuđivan. Čak ima krivično delo za koje sada leži tu zatvorsku kaznu, ubijstvo, najteže krivično delo, 21 godinu zatvora. I pored svega toga ima F šifru, znači da on ima 90. godina, moja komisija, trajno dala F šifru, da on jednostavno ima neke psihičke probleme gde on umišlja da radi za neku obaveštenu bezbednostnu službu, pa da on kao, to mu je u šifri, razumete, 90. godina. To ništa nije bilo bitno za to sudsko veće u prvom stepenu, Višeg suda u Podgorici. On je njima ostao svedok saradnik. Zašto? Nema nijedan materijalni dokaz, presuda je zasnovana na njegovoj izjavi, koji su kreirali tužioci, koje je on učio godinu dana na pamet. I to mi je tužilac rekao kod njega. Kad su meni vršili pritisak da priznam, oni su mi rekli, ti ćeš umreti u zatvoru, svi su drugi uzeli novac, evo ja s njim godinu dana, kaže, evo uči tu izjavu kako će na sudu i opet, kaže, greši svedok saradnik. Još jedna stvar koja je bila jako teška, bar za mene, to je taj problem medija. Recimo, dopisnici nekih medija odozdo iz Crne Gore, propagandističko izveštavanje, a ne izveštavanje onome šta se stvarno događalo. To je bio još jedan neprijatelj protiv nas, da kažem, dole, i to se jako držalo pod kontrolom. Neki su to vrlo brzo ispravili, recimo, mogu da pohvalim Novosti i tako dalje. Vaša televizija je bila jedna od retkih na kojoj se moglo nešto o tome govoriti i tu smo imali priliku da u nekoliko navrata makar pomenemo, da kažemo, za srpsku javnost, da oni znaju da se dole sudi srpskim državljanima, da se Srbiji sudi u tom slučaju. Jer su oni kasnije to proširili i to smo i očekivali da će uraditi. Da će crnogorski režim, u tom trenutku na čelu sa Milom Đukanovićem, tu jednu vrstu krivice tih ljudi, nažalost nevinih ljudi i te izmišljene njihove krivice, transponovati na čitavu državu, na čitav narod, na čitavu srpstvo. Sporno je bila i uloga pojedinih ambasada koje su pozdravile prvostepenu presudu, naročito tu mislim na Britance, njihovo ministarstvo spoljnih poslova, kao najveće dostignuće u pravosuđu Crne Gore, kao nešto što je epohalno, kao što je bitno nešto za demokratiju. U stvari sve je suprotno od toga. U pitanju je bilo jedno skandalozno suđenje, politički režirano. Jedino što kod tog suđenja možda se kaže da je bilo u skladu sa nekim standardima je javnost, jer je bilo prenošenje
javno prenošenje tog suđenja. Međutim, i tokom tog suđenja, vidjet ćete, mediji su često upozoravali na apsolutno nedopustivo osorno i ponašanje predsjednice veća Suzane Mugoše, koja je se prema odbrani i okrivljenima odnosila na jedan neprimeren način, i mediji u Crnoj Gori su stalno to njeno ponašanje žigosali i upozoravali na tu činjenicu. Međutim, ja sam kao čovjek koji je nekoliko puta učestvovao na međunarodnim skupovima koji su organizovali nevladine organizacije u Crnoj Gori, OEPS i Savet Evrope, jer se govorilo o reformi pravosuđa i o pravu na pravično suđenje u Crnoj Gori, pokušavao da shvatim šta se događa i u ovom procesu, očekujući da će me neko nekad pitati šta se događa u ovom procesu, da će moći da dam nekome mišljenje. Međutim, nikome nikad nije pitao za mišljenje o stvarima u ovom postupku, a moje mišljenje o tom postupku je da je on bio bliži postupcima koji su vođeni 45. 46. ili za vreme Infobiroa, nego i jedan drugi postupak na ovim prostorima Balkana. Prvostepenom presudom bivši general žandarmerije Srbije Bratislav Dikić je bio osuđen na 8 godina zatvora za krivična dela terorizam u pokušaju putem pomaganja i stvaranje kriminalne organizacije. Veće apelacionog suda ukinulo je prvostepenu presudu u slučaju pokušaja terorizma na dan parlamentarnih izbora u oktobru 2016. godine, odnosno slučaj državni udar. Odlukom veća apelacionog suda, penzionisani srpski general Bratislav Dikić pušten je na slobodu iz zatvora Spuš u Podgorici. 5. februara oni meni ukidaju presudu, donose konačno i ja sad izlazim iz pritvora. Ceo dan se odugovlačio. Vidim ja da nešto nije u redu. Da tu nešto neštima, da tu nešto dobro. Treba da izađem. Ne vraćaju mi lična dokumenta. Ličnu kartu, pasoš. Vidim ja da tu nešto nije u redu. I odmah sam znao, kažem advokatu, ovo neće da bude dobro. Čim mi ne vraćaju dokumenta, znači planiraju nešto drugo. On kaže ne, oni još uvijek veruju u pravdu. Ja sam već izgubio nadu za pravdu, dole kod njih sigurno ne postoji pravda. Izađem ispred tu, oni me hapse, naravno. Nemam ličnu kartu. I vode me u pritvor za strance. E sad, taj pritvor za strance nije isti kao ovaj pritvor. Sad tamo malo ima slobode. Isto je to zatvorenog tipa, isto sve, ali zidovi nisu zidine, nego su one rešetke. Pa može nešto i da se vidi. Na krugu nije beton, nego ima i neko drvo. I nešto, razumete, 4,5 godine ja nisam vidio drvo. Nisam vidio ništa od prirode. Nisam, bukvalno ste u nekoj kutiji zatvoru, imate pola sata u betonu i to je to. Leti 50 stepeni temperatura, zimi hladno. Znači, katastrofa. Nenormalne usluge, ali eto, što se kaže, preživi čovjek sve, pa i ja nekako prežive. Onako bolest. Ko bi rekao, samo Bog, eto. Vode me u taj pritvor za stranci, ja sad čekam tamo da vidimo kako ćemo to rešiti. Pišemo novom sudskom veću, taj gospodin Radović sudija, koji je vrlo korektan, bio je vrlo ekspeditivan u tom delu, da smo mi u 10 dana uspeli da pobijemo sve to i da dobijemo od njega ono što se kaže rešenje da mi se vraća lična karta. I sad su oni opet u problemu. Kako sad opet ja brzo izlazim? Dok sam tamo u pritvoru, dolazi neki komšija, stariji čovjek, 70 nešto godina, na kapiji, ja sad vidim sa prozora, ja sam tu na spratu, to je, sad više nije ona ćelija, nego je soba. Veća, čak ima i kupatilo. 4,5 godine sam bio bez tog kupatila, nego se molim da ga me odvedu do kupatila i tako. I onda on viče, ja ga čujem kako on viče, preti ovima tu u zatvoru, kako, sad ja ne mogu da sjetim tačnog imena, imam zapisano. Kako traži da mi se sve što treba odobri, da ako nešto treba, on će da donese. Ako treba, donosit će mi svaki obrok hrane da jedem i tako dalje. Baš stari čovjek, 70 nešto godina. Crnogorac i po naglasku, baš Crnogorac. I znam po imenu i prezimenu da je baš Crnogorac. Znači, se kaže ono da ne odvajamo sa Srbi i Crnogorci, ali ovaj čovjek Crnogorac. I dolazi taj 10. dan, 15. februara 2021. kad oni već trebaju da me puste, ja moram da izaći. Cijelo dan su dugovoći, ponovo.
vraćujemo ličnu kartu, ne vraćujemo ličnu kartu. Izađite vi, evo, sa advokatom, idite, popijete kafu, pazite, da izađem sad, već mogu da izađem da popijem kafu i da se vratim kasnije, pa će da mi daju ličnu kartu i ostavite moje stvari kao da ostavim kod njih. Ajde, dobro, izađem ja na kapiju sa advokatom, stojimo mi, gledamo se, nemam dokumenta. Kažem, sad ako me uhapse bez dokumenta, neće više ovdje da me dovedu, nego tamo u onom pritvoru. Kaže, znam, kaže on. I sad mi sa šta ćemo, tu stojimo. Stove neke policajice, oni su u patroli. Neki normalni naši kao. Dođu oni sa autom, policijskim. I kažu, generali, mi vas nećemo da damo. Idemo zajedno u kafanu i vraćamo vas. Kaže, ne može niko da se uhapsi dok ste s nama. I sedim ja sa policijom. Ima, odemo mi u kafanu tu. Popijemo piće, pojedemo nešto i vratimo se njim. Posle toga da bi ja preuzeo te stvari. Međutim, sad ne mogu da mi vrate ovu ličnu kartu jer je podignuta međunarodna poternica za terorizam. Da ne verujete, za nešto sam oslobođen. Taj tužilac, taj Milivoje Katić je uspeo umeđu vremenu kad je čuo da ja izam, da on nekako preko policije da nalog da neki sudija potpiše da se podigne međunarodna. Pazite, ja oslobođen od apelacijog suda. On ne poštuje ni sud, ne poštuje apelacijonu presudu. On podiže međunarodnu potragu za mnom. A ja kod njih u pritvoru, pa kako? Samo da ne bi mogao da izađe. Ništa. Mi je tu sad kao opet predsjednika veće sudije, Kradovića, gospodina. Ovo je on čovjek to rešao, nekako i on to skine tu potragu. I sad trebam vez da izađem. I oni mi vrate ličnu kartu. One stvari, opet ne mogu da idem. Sad je javljeno da sam ja ugrožen, moja bezbednost. I sad opet čekam. I dolaze nekoliko automobila, ovi ljudi tu iz granice sa puškama, sa dugim oružanjem. I oni sad sprovode me do granice sa Srbijom. Sad sam ja ugrožen. Sad više ja nisam pretnja Crnoj Gori, nego sam ja ugrožen. I onda oni mene ljudi vode do granice. Stižemo na granicu i konačno izlazimo na našem graničnom prelazu gdje me dočekuju normalno naši ljudi tu iz službe i koji svi znaju, pa svi znaju koliko je to bila namještena. I to je bilo tih 4,5 godina u pritvoru, u samici, u jednoj tamnici od 5,5 kvadrata, da čovjek ne poveruje da u 21. veku neko može toliko godina provede na takav način. Na kraju, Dikić je oslobođen usled nedostatka dokaza. Treba verovati u pravdu, bez obzira. Znači, pravda stigne kad tad. Treba svi ljudi koji dođu, ne daj Bože, u ovakvu situaciju koju ja, da veruju u pravdu. Pravda dođe, treba vremena, treba biti strpljiv. Što se kaže, strpljen spašen. Nadam se da niko više neće da doživi ono što sam ja doživio. Jer, verujte, pravednog čoveka najviše boli nepravda. A ja sam cijelo život se borio za pravdu, bio na strani zakona i odjednom budete s one strane gde vidite koliko je to velika nepravda kad vas neko pritvori sa one strane. Zato imam poruku i za naše policajce da mnogo vode računa kad nekog pritvaraju i sudske rane kad osuđuju neka se drže dokaza i zakona. Znači, to je vrlo bitno da... Mnogo je teško da čovjek koji je nevin provede pa i dan u zatvoru. A ja sam u ovom slučaju nevin. Ja nisam učestvovao u ovim krivičnim djelima. Tako, uništiti nekome život kao što je meni uništen od strane neljudi i nečasnih tih tužilaca i, da kažem, i sudija koji su učestvovali u tome, pa i nekih policajaca. I ko zna ko je sve tu učestvovao. Svi će oni morati kad tad da odgovaraju s to. Stići i njih pravda i zakon. A i, kako mi to kažemo, Bog vidi sve.